Ja bih zamolio moje pratioce, kojih hvala, hvala Bogu, svaki dan sve više ima. Ima jedan momak koji je bio inače prije YouTuber i zbog bolesti je prestao da snima i da svoj kanal, zove se Ramiz Jevoraš iz Sarajeva. Njemu je 34 godine, ima troje djece i u veoma je teškoj situaciji. Ja ću poslati njegove podatke, pa ko želi da malo pomogne, i mi ćemo kao kanal Zmaj Show to pogurati, tu akciju. Hvala vam puno. Veliki pozdrav Zmaja. E, slušajte, pošto se bliže izbori, sad je kampanja žestoka. Samo da kažem da ja nisam nikakva politička partija, jer ja sam internacionalan čovjek, imam YouTube kanal, najviše pretplatnika imam iz Srbije, iz Hrvatske. I naravno iz Bosne i Hercegovine, svi me gledaju. Ali, hoću da samo da kažem da imam pravo da pijem piće sa kim hoću i s kim hoću i kako hoću. Znači da sam samostalan, a moja je jedna jedina opcija, jedinstvena Bosna i Hercegovina, zemlja svih naroda i narodnosti, i da živimo u miru i slozi. To je moja opcija. A ovo ostalo me ne interesuje. I džaba me forsirate, pitate, gdje ću, šta ću, znači to je to. E, pošto došli momci slučajno ovdje, prvi put, momci su iz Tršića, odmah su mi poklopili majicu, rekao, ajde jedan, složimo vic, vidiš ti, znači. Znači, bauštela. Hoćemo i obrovo. I oni su na internacionalni, ne piše na ćirilici. Ja sam sad izvodim ćirilici. Ali ne, majica, stava. A vidi se po broju. Slušaj, kaže, u nas je postao jedan limar, zna ga, Fadu Puba, Omer Limar. Kaže, znaje, ja sam kaj najtraženiji limar na kantonu. Rekao, kako kaj, uzmem kaparu, svi me traži. Za mene se kaj nas pituju i Elektro, i Raiffeisen, i komunalno, nekde od toga, nije platio legenda. Bio je legenda čovjek, eto rahmet na dušu. Ja, pa isto, slušaj, ja sam bio na moru, znaš kaj naša jedna došla prvi put u Podgoru, na moru, jedan vesko za restoran. I ona kako sjede za šanku, naš ima tam, onaj, naš hotel ima prije, onaj, rudnički. I ona je ušla onaj najjači hotel tamo u Podgori, čovjek kako sjeda za šank, kaže viski, Johnny Walker. Ona sad priđe, viče, kahva, Selima Subašić. Pa eto jednom sine iz Podgorja žena rekla, kaže, Ibro, što si mi sladak, sad bi te pojela, kaj ne idi gova. ova dobar fazon, sam jučer čuo. Kaže, 43. je godina, Švabe su sturile kaj grupu partizana od jedno 6 komada, i s one strane su i ustaše, četnici, konjanici, i njih gone. Bježe, oni iz Vizga stoji. Jedna ima kuća na sanku, neka baba prejde vun. Oni uniđoši kaj baba, ako nas kad ne spaciš, kaj zaklačeno se. Pa šta hoćete, djeco, drago? Spasi nas kad neđe sakri. Pa ne smijem djeco kaj spašao, je kako znaš. Ja vam neko dižu na ponjama, znači izletiš oni puhovi mrav. Žoka. Mravo je ni žao, ali to je, ima pokopac, uđeš oni dola na zaklop. Uđeš i Švabe. Kod je ta? Kaj partizan? Ne znam, no, kaj djeco pojede na unuka, ne imam ništa, nik s partizanom, jebam. Partizan, sad! Kuken sad bili tu, no. Nije, ne znam ja. Kaj svijeci nogu? Ja, bravo, sine, osjećaj nogu, sine, gdje koljena, vi ste u kurbanu. Odvoji je, sprovo nogu. Vi krv ljeva. Govori će sparzani, pa kaj ne znam, boga mi djeco, ne znam, boga mi ne. I drugu nogu svijeci. Osje ko širi drugu nogu. Počeša je šutat, ulazi njemački komandant, kaj prekir! Što da te ženu? Kaj pa neće da kaže gdje sparzani, pa jebo ti sve, mati, osje koji obaj njegov, progovorio bi čuj, to sad da znao. Kaj ja svi, ko ne znam, boga mi. Kaj šuma. I oni opet prođoše god. Izlazi grupa partizana iz podruma. Komandant jedan Ibro, kaj mirno!
kaka je pouka iz evoga? Kaže jedan, Nena nas je kaj spasla, nije kaj, u laži su kratke noge. Čuj me, u laži su kratke noge. Sasek. Veliki pozdrav, Ramza, zvaja i kanala. Pozdrav ti Bog.